Dragana, sasvim slučajno upoznao. Milan Pantelić, slikar, me je kontaktirao. Rekao, ima tu jedan čovjek u Crnoj Bari, da li bi teo da ga upoznaš, radi neku monografiju baš o Crnoj Bari, pa kao malo da se združite, da vidite šta, kako, da možete razmijeniti neke iskustva. Kad sam došao ovde, kad sam upoznao Dragana, ja sam se bukvalno oduševio, čovjek je genij. Stvarno ima jako puno ideja i treba ga podržati maksimalno. E sad, on je mene zvao kada je organizovao ovu manifestaciju Pesničko veče, zvao me na ideju i došao da napravimo neku izložbu ovde u Mačvi, pošto zna da imam tu monografiju koja je u pripremi. Tako da sam prihvatio to obe ručke i evo sad smo napravili tu izložbu, izložba je otvorena, izložba je inače i prodanog karaktera. Tako da, ko god je zainteresovan može da ukuca u Google Marko Zemurović Mačve, sad će link i sad i trenutno ne znam tačno koja je cena, znam da je promotivno, nešto sigurno 50% jeftinije nego što je inače cena. Inače, ova izložba, ova postavka, deo ove postavke je bio izlagan u Beogradu u galeriji Sigidunum pre dve godine, kada sam i napravio ovu maketu, kako se zove, o Mačvi. Inače, to je fotomonografija koju radim, evo ima već sigurno, pa rekao bih možda skoro pa deceniju. Još nije izašla u štampu, trenutno sam u fazi prikupljanja sredstava za štampanje monografije. E sad vidjet ćemo tu razne obećanje iz opštine i tako dalje, pa vidjet ćemo kako se zove da se to privede kraju. Tako da mislim da bi ovo bio mogo da bude odličan poklon, reprezentativan poklon Mačve, u najbolji poklon je da se pokloni knjigu. Ako mi odeš, ako mi odeš ti, kome ću ja ostati? Da li teoretičarima surovosti, nekakvih intelektualnih snova, lišenih umnosti, jer možda su vođeni ulagivanjima nekakvim laskavim, ili su deo pozornica carskih? Ako mi odeš ti, kome ću ja ostati? Hvala. Umrla sam ti, oče. Umrla sam ti, oče, buditi se ne želim. Sve sam, oče, ovog sveta u nedrima mojim stoje. I svi otužni krici galebova postadoše spoj svetova mojih. Umrla sam ti, oče. I samo sebe oblacima nosim. Ogolelom istinom kistovima ih bojim. Istinu da u njima svijem. Sunce da skrivaju, tamnuju. Kad god se mene sete, ne dadoše oče. Umrla sam ti, oče, pesnik neshvaćeni, mačem rođenjem zabodenim, tugom za srcem zadenutim, tišinom samotnom osuđenom, uz sve te vihore prolazne kamen od njih puca. I vrba sam ti postala, ona otužna, kosnate grane vodi spuštala, izvore joj čistatne bistre tražila, da makar iz njih iskru ispije, ne da doše oče. Hvala. Evo da čujemo i Mirjanu Marković iz Sremske Mitrovice, predsjednica Udruženja književnika Sremske Mitrovice. Možete, Mirjana. Dobroveče, ja sam prvi put ovde i jako mi je lepo ovde bez obzira na ovaj dim. To nas štiti od komaraca. Da, pozdravljam vas u lično ime i
ime pisaca knjižovne zajednice Sremske Mitrovice, kojih ima negde oko 70, a ovde je sa mnom još jedan pisac, član knjižovne zajednice, Ivan Vešić. Ja ću da pročitati jednu pesmu, Gorštak. Moj deda Radovan se mukom seljačkom ogrtao svakog jutra, ispijajući filđan kave i čašicu ljute. Starina se junački borio s oblacima kišnim i vetrovima planinskim. Za koru hleba volovi su mukli tovare drva, a šuma je lišćem skrivala suze na deblima što su čekali pogubljenje. Kir je kopnio kacama zrnevlja skupljenim u vrele julske dane, a kočak je čekao jesen da zlatno blago u njega stane. Jagenci su belili livade kao bele rade, izvori su čekali žedne usne, obranice i krčage. I ceo trud i muku sabirao je deda Radovan u jedan život nasušni, sabirajući povastan šta je sazdao sa svojih 10 prstiju žuljevitih muški. Mog oca, njegove sestre i braću, naučio radu i poštenju, poslao u sve daleki da se ne muče kao što on je, ostao sam u kući na bregu. Sklopio veče jednog januarskog jutra, umoran od ovozemaljskih muka, i sad sa neba na unuke gledi šta svako od nas spravlja i koliko vredi. Pozdrav da je jučerašnji dan pre 80 godina u Sremskoj Mitrovici je streljan Sava Šumanović. Pa ću vam pročitati, a tu nam je i naš slikar, proslavljeni svetski Dragan Martinović. Pa je naš izmaš. Pa i naš. A i naš je i Mitrovic. I u jednom gradu, u Francuskoj, u gradu Neveru, gde sam imala prilike da vidim tu sliku, nalazi se slika Dragana Martinovića. Na toj slici s jedne strane je grad Never, a s druge strane je grad Sremska Mitrovica i spaja ih jedan most. Bravo. Eto večeras na ovom mestu prigodno je govoriti o Savi. Čuli ste za njega? Čuo je Šid, Zagreb, Beograd, Pariz. Nekako isto ovih avgustovskih vrelih dana, kad grožđe je bivalo zrelo, Sava je štapela i bojio beračicama, prelepim šiđankama sa korpama grožđa, što se za muljanje sprema i od kojeg će vino da poteče. Boje su bile sveže, tog zloslutnog jutra, kad su došli po Savu. Poljubio je majku, tu staricu krhku, što ga je sa suzom u oku ispraćala. Znao je da je poslednji put vidi, znao je, i ona je to znala. Krvnicima se žurilo, trebalo je u Mitrovicu stići. Ne znaju oni ko je Sava, ni ko su svi oni koje u jamu smrti vode. Naredba je iznad svega i vođi moraju da ugode. I eto, ugodilo se ludilo ljudskog hira, kao što se uvek u zloslutnim vremenima ugađa. Ali umetnost je iznad smrti i nju ni oružje ubojito ne podađa. I vidim Savu, kako šapatom zbori. Ne, nisam ja otišao. Pogledajte, tu je moja pijana lađa, eto i mene sa šiđankama i beračicama. Hvala. Gospodina Maju Danilovića, pesnika, člana upravnog odbora Udruženja književnika Srbije, i sad ja kad bi bio bezobrazan pričao bi pola sata o njemu, ali neću, izvolite. Hvala Fićo, prošli put smo se odavde rastali u zaista prelijepoj atmosferi, obećali smo jednim drugima da sljedeći put govorimo malo erotizovanu poeziju, ali to ćemo odgoditi za drugi dio večeri. Drugi dio, naravno, ne možemo odmah nabaviti. A sad nek bude neka
pjesmica ili recitacija. U prividu uspenja. Ne bojim se nadamnom njega. Pravedan on je, a strog, ljudi se uplašim. I sebe plašim se bjednog. Mraka se plašim i visine. I nas, što s osmijehom drugom u leđa udaramo kline. I onog što bilo je i što će biti. Da li to čekaću, ne znam, čovjeka u nama da prepoznam. Zavisti se gadim i taštine. Ljudi što gledaju sa visine nadmenosti bez pokrića, patvorenosti ljudskog bića, laži ordinarne i dežurne istine. Sebe se najviše plašim i vas se očito plašim. Ja koji život ponizno klečim pred vama, uspravan stojim s nadom da vas zadivim svojom gromadom. U snove bježim i loše pjesme krojim. Života od smrti više se bojim, a njim se sve više trujem, bogaram i psujem, sve više druge krivim, postojim, ali ne živim. I nikog da zađe u moje predgrađe, da mi kaže kako od glagola biti pravilno tvoriti sebe, a čovjeka u sebi ne ubiti. Plašim se samoće, što ljudi bezglavo u novo hrle, snagu ti kradu dok te drugarski grle. Duboke vode, pretjerane slobode, skučenosti i širine, plašim se. Ne osvrćemo se, dok odlazimo, po bližnjima gazimo i po precima, ne znamo prosti kad smo pljunuli drugog, mi smo pljunuli sebe, kad smo drugog ubili, sebe smo ubili. U prividu uspenja, mi tonemo, slijepo gledamo, slušamo nijemo, mraka se plašim, mama. Ako je danas četvrtak, evo, slobodan dan. Ne pišem pjesme četvrtkom. A govoriš. Bezrećan dan, rukopis mi ima slobodan dan, nemir mi boluje. Ne stihotvorim četvrtkom iz vjerskih i ostalih razloga. Cinizam je na oštrenju i ne zaljubljujem se četvrtkom. Iz vlastitog sujevjerja dan bezuspješnog udvara. Četvrtkom noću najčešće su me ostavljali. Doduše i drugim danima. Četvrtkom učestvujem u životu, sjećem nokte, plaćam račune, smucam se po pijacama, ko bi rekao pjesnik, uplašan od smrti, od života, ponizno mu se klanjam, u crkvu odlazim, palim svijeće, mrtvo i živo, za svaki slučaj. Četvrtkom sam pjesnik u odsustvu, ponekad petkom i ostalim danima, ne pjesmarim četvrtkom iz intimnih razloga. Loše ocjene o mojim pjesmama izrečene su četvrtkom. Doduše i drugim danima. Četvrtak. Kakav bestrofan dan. Yeah.
Predstavim našeg crnogorskog zeta, Marka Zamurovića, autora ovih predivnih fotografija. Marko je navratio mačvu, svidela mu se mačva, počeo da pravi fotografije o mačvi, a onda se zaljubio i stvarno u našu crnobarku i oženio se. Tako da, naš zet, cela ova postavka je bila i u Sigidunumu u Beogradu, u Knez Mihajlovoj ulici, malo i šira, je li tako? I Marko je imao ideju da napravi knjigu fotografija umetničkih o Mačvi. I to je svojevremeno trebale su dve opštine da otkupe, ali to je sad druga priča, zašto nije, i uglavnom knjiga ima samo jedan primjerak, je li tako? I čekamo povoljnije vreme da nađemo neke sponzore, da počnu neki ljudi i da kupuju, da shvate neke vrednosti i da dovršimo i štampanje knjige. Ja se nadam da će i to se desiti. Eto. Evo. Hvala ti, Marko. Hvala što si mi prijašao ovaj naš prostor ovim fotografijama. Ako neko ima i želi nešto da kaže o utisku koji je stekao o gledajući ove fotografije, može slobodno da kaže, može i kasnije, tako da, eto. Hvala ti, Marko. Narode, vi koji ste dolazili češće puta, znate da smo mi počeli da malo pričamo o važnim ljudima koji su rođeni na ovom prostoru Mačve. Da saznamo mi koji smo u Mačvi, ali da saznaju i naši gosti koji su došli. Kad pričam vama, ja pričam sad i njima ono što znam. Znam tako nešto malo, a da je to malo, malko više nego što vi znate. A to što je malko više, saslušajte. Vidite, tokom 19. veka, ipak naša Mačva je bila, iako je bila Srbija totalno nepismena, ali sam 7% naroda je znao da piše i da čita u Milošovoj Srbiji. Ipak je Mačva bila tamo, pogotovo u drugoj polovini 19. veka, najpismeniji kraj u Srbiji. Zbog čega? Pa zato što je skoro svako selo imalo školu. Ja sam danas imao priliku da razgovaram sa ovim ljudi iz Mitrovice koji su znaju ko je Cole Markićević, on je doktor poljoprivrede i nauka i za koji dan napunit će 95 godina. On je Dragačevac,
tamo iz okoline između Požega i Čačka, Lučana, znate gde je Dragačevo, Livanjice, sve. On je danas meni rekao, kad je njegov otac išao u školu, da je morao da ide 20 km daleko u neko selo gde je bila škola i da je tamo morao da spava i tako dalje i tako dalje. Tako da uslovi ti nisu bili, zašto sam napravio ovaj uvod, da znate zbog čega je to. Pazite, na krajem 19. veka posebno su Mačvani bili ti koji su stvarali neku vrednost veću nego što je ovaj, pošte mogla da bude. I ja sam odabrao, eto da vas informišem o ljudima koji ove godine imaju neki jubilej. Evo vidim, ko od vas zna da u Srbiji postoji pošta 140 godina? Ne znam da lepo zna. Znači, pošta je proradila 14. marta 1883. godine. Radio telefon, pazite, te godine, taj dan, telefonska centrala i tako dalje. Tu centralu je kupio svojim novcem i instalirao u Beogradu od vojne komande do kralja Milana Dvora. To je bio Pantelija Mihajlović, čovek koji je rođen u Bogatiću 5. februara 854. godine. Igrom slučaja, ja sam 100 godina posle njega, ta sam znači. Ja sam rođen 5. februara 954. Pantelija Mihajlović je bio 6. dete jednog trgovca svinja u Bogatiću, Sime, i onda je on ovaj, jedan tamo, taj trgovac što je dolazio iz Austrugarske, i taj bio Srbin, kaže, što to bolo ne daš ovo dete na školovanje, kako je bistro, pametno, izračuna čas posla, ovaj, koliko treba da je plati za svinje, za goveda i tako dalje. Tvoj srp se ovaj čovjek gleda, pa kao što u pravu si imam 6 dece, jedan par jedan ide u školu. I ovaj otišao u školu, naravno bio je u Švajcarskoj, kasnije u Nemačkoj, postao inženjer ti takozvani ta elektromagnetnih, dugačko je da vam ne kažem, ali bilo je vezano i za telefon. I čuveni Siemens je ga primio i poslao u Ameriku na neko doškolovanje, tamo vam, i on je čovjek to sve završio, radio je, malo je stekao neki novac i došao u Srbiju i podigao telefonsku centralu i ga je podigao. Međutim, naišao je na veliku otpornost srpskih oficira, sad se ne odnosi na našeg Dragana, Dragana je savremen čovjek. Imao je veliku otpornost, kazao kralju, kad je to neka budana došao tam, kakav telefon, kakvih dve. Ja po njem čas posla otočim na Poljanić i vratim se i dođem. To ne samo vez, kakav. Međutim, kad je on instalirao tu centralu i kad je telefon proradio, ovaj, mnogi ti koji su ga kritikovali, bežali su, plašili se da ga vide od sramote, jer je telefon prode. Pa videli ste onom filmu Ivkova slava, kad je telefon na scena, ako se sećate, eto ta scena asocira na taj događaj, da je Mačvanin uveo prvu telefonsku centralu u Srbiji. Ima jedna ružna stvar kod nas Srba, da neko nešto uradi, on je umro 1923. godine, znači 100 godina je sad, kako je preminuo Pantelija Mihajlović iz Bogatića, koji je prvi telefon instalirao ovde, on je tražio mučenik 21. godine, dobio je neki plac, napravio kuću, da mu se uvede telefon u kuću. I nije dobio dozvolu. Pazite se, mislite, to samo kod nas Srba može se desiti. Čudo bi bilo da je dobio. Eto, nije dobio, bilo je obrazloženje da u tom kraju gdje on napravio kuću, ne može da dođe telefon. I jednostavno, odgačili su ga i dao. Tako da, eto, to je ovako jedna interesantna stvar, da nešto sad znate o tome. Ja sam imao priliku da razgovaram s onim Vladanom Lučićem, koji je sad generalni direktor Telekoma. On je Šapčanin, naš je čovjek odavde. Ovo čovjek zapanjio se kad se zove ti čovjek. Kada vidi, 140 godina je nekog telefona i vi sad to koristite sve. Što vi ne podignete u Bogatiću spomenik Panteliji Mihajloviću kao čovjeku prvo? To da je on Nemac i da je Rus ili Englez i bilo što. Pa taj spomenik je bio u Beogradu malo te najveći nek Nikola Pašić na ovom trgu. Jer ipak je čovjek nešto... A mi, ne znam ja koliko Mašana to zna, a o Srbima da ne govorimo, taka je situacija. Evo vidite, molim,
kad završiš jadne karte. A dobro, reći ćeš. Ja sam ovdje eto, odabrao tako nekoliko tih ljudi koji imaju neki jubilej, a rođeni su mažlje, a mnogo su doprinili srpskom narodu, znate. Pa da ne bih malo prekidima kad bude završeno neko recitovo i tako dalje, ja ću reći još nekoliko stvari. Ko je ono prvi mikroskop u Srbiji, opet ono Mačvar. Ko je otvorio stomatološki fakultet, pa Mačvar. Pa ko je osnovao VMA, pa opet Mačvar. I sad uviću moj naši gost kao spod koktusa, pa jesne, pa ja imam ime, prezime, imam datum. Znate, ja mogu da slažem da je ovdje jedan crnobarac, ima žita 150 metara na hektar. Ko to meri? Ne bi niko. Možda slažeš koliko hoćeš. Kuruzad ima 6, 8, 10, 12, 15 i 20 vagona, razumete? Ali ne možete kad kažete ime i prezime. Pazite, pa prvi čovjek koji je završio veterinu, uopšte u srpskom narodu je iz ovog sela. Jovan Aleksić, unuk Hajduk Sanga. Lično sam za njega založio da se škole u Beču Kralj Milan. I tako dalje. Do duše ima jedna iz Lobovca koji je pozemljivo Kralj Milanu pare da skoska. Dobro to neće. Znači, ovoj večeri čućete i tove neke detalje, čućemo još neke ljude da govore na Mačvu. A pošto je naš prijatelj Dragan, za vas koji ste sa strane, Dragan je inače prvi Mačvanin koji je na Akademiji Dramskoj završio glumu. Znači prvi Mačvanin koji je školovani glumac, inače je bio generacija C.C. Bojkovića i to je... Pa dobro, nije udirao nikoga, izvinite. Da su oni završili u četvrtak, nije. Ne, nije u četvrtak, ali vidite, pazite, još nešto. Igrom slučaja tamo glumci su smeli nekog direktora, pa je on morao da vrši dužnost upravnika pozorišta na tenazijama. Tako da eto, mi Mačvani smo obični ljudi, mi ne govorimo ništa od da se nešto, mi se ne pravimo važni. Pazite, kad neko vas kaže što se Mačvani pravite, mi se uopšte ne pravimo važni, mi smo važni. Pa evo, kad je Fića rekao da u Mačvi bilo puno pismenih ljudi, u Crnoj Bari je jako puno pismenih ljudi i posebno se isticala jedna familija Jurišić. I ja moram da kažem nešto o tome. Njihov najznačajniji čovjek od familije Jurišić je Stanko Jurišić. Iz naroda čovjek potekao, obrazovao se gde je stigao, učio slova, ali je imao bistru, zdravu seljačku logiku. Dogurao je dotle da je bio prvo kod kneza Miloša u magistratu sudija, pa je onda napredovao sve do 44 godine on je radio u državnoj službi. On je deo svog imanja odelio od braće, ali je rekao, ovo moje imanje će služiti za svu naprednu Jurišića decu da se školuju. I zbog toga ta familija ima jako puno značajnih ljudi, o njima ćemo svima pričati. Pričat ćemo i o Panteliji, i o Živojinu, i o Ćati, i bilo je bar 4-5 poslanika u Skupštini Srbije. Dobro, to je nekom drugom prilikom. To ćemo nekom drugom prilikom, ali ovo sam samo hteo da kažem da je u Crnoj Bari jedna familija kako je narasla i koliko je imala školovanih i značajnih naših, a svetskih ljudi. Bravo! Dobro. Slušajte, nije ni Lipovistova nešto slabije od vas, Krovaci. Znate, jako sam ja zetva za vaši, navijam za vas, ali izvinjam se Bogu. Dobro se izvinjam. Da budete čuli, šta u Lipolisu ima, malo ćete vi da se stišate, možda se prijete toliko važno. Hajde vidimo od ovih Mačvara koji da ja prosijem, da ćete da rećete te vidjeti. Ili dobrovoljci se javaju? Može, evo ja ću, ajde. Jel možeš ti? Evo. Ajde vidimo.
Ja dolazim od Salaša Celemarskog, Jagodić Miladin, to je Janko Salaš. Hteo sam da vam vašije, želim prije svega da postavim organizatora večera i uvažene goste i vas ovako sve ukupno. Večera sam to isključio jednu drugu pesmu, a dvoje divnih ljudi koje sam večera se upoznao, promenio su moje mišljenje, pa ću ispričati jednu pesmu koja je napisana ovde u Crnoj Bari u kafani Čerundija. Neki davni godin, ali to je vladavački dan. Pa se i Čerundija zove pesmu. Pa ne, zakasnila suza moja. Čerundija kafana još postoji, ali nažalost ne radi. Ne radi. Zakasnila suza moja. Noć odmakla kasni sati, škripe vrata na mehani, na violi svira cvira, igrali se konji brani. Gledam damu, poskakuje u suknjici uskog kroja, iz oka mi suza kanu, zakasnila suza moja. Stari barmen piće toči, ispade mu čaša sama, donosi mi drugu čašu, nesiguran u nogama. Sanjivog me vetar nosi, dok tumaram ulicama, pozdravlja me dobro sunce, a draga mi kući sama. Evo je Nekovac nestrpiv, on je nestrpiv. Temperamentan i žestok. Da. Pazi, za one koji ne znaju, Vešić je i slikar, predavao je deci u školi i sve majke koje su išle u roditeljski sastanak hvalile su nastavnika da je bio dobar sa decom. Naš Vajo je pominjao četvrtak i još neko, ja ću govoriti o ostalim danima šta radim. Čekam te svake nedelje od srede do petka. I tako se ja ponovo rađam, mlađani život teče iz početka. Dan je nade, brišu sve dosadne sate, noću tamjan sa borova skidam, a ujutro opet mislim na te. Rano ranim i počinjem sredom, a u petak ne dam da smrkava. Subota se sama u zaborav smestri, a nedelja dan za crkvu, telo samo ode dušu da pričesti. Posle nedelje ne znam koji je dan, ali znam da ima reda, jer uskoro ponovo će sreda. Kratka momačka. Momačka? Pa dobro, ako je momačka, može. Pa nije za onaj drugi deo, imam ja i toga. Što nisam svetlost, i milujem lice njeno, pa u nedra skliznem i obasjam sve skriveno i obmotam struko predivo vreteno. Nek me veže, nek me steže, neka puknem i umuknem. Ako možda nekad moja sva utihnu čula, nisam više čovjek, bivša brojka postala je nula. Mijatović, može. Evo, Mijatović je iz Klenja. To su ljudi koji žive u Klenju, proizvode hranu i tako dalje. Želim da pozdravim sve prisutne, dragi goste. Ja sam Slavoj Mijatović iz Klenja. Želim da vam postavim jednu moju pesmu posvećujem mama Milici Rakić. Devojčici Srbije koja nas radila tokom NATO vesti 99. godine. Sleteću noćas na prozor tvoj, ti još jednom pogledam u lice nošna krilima male lastavice. Ti postavim pitanje koje, zašto je čirko bez duše ukrao detinjstvo moje? Zašto si uzeo želju i deki mom da bi zrođena treći kupi prišla medu i plava papagaja i majci moje da sa njom našaram vasvešna jaja? I tati mama mi kike u kosu uplete, dok me na kriju drži i tepa maleno moje dete. I baki moja me za Božiću crkvu vodi, zapalim crkvenu sveću i kažem, Bože pomozi, Krista se rodi. I mi, čirko bez duše, imamo nebu ptice. Nisu čelične ko vaše, nisu moćne, nisu ubice. Su lepe i nežne, one ne seju smrt, one govore jezikom svojim, one imaju svoj crkut. One su male i nežna bića,
nesu male lastavice. Da ti kažem čiko još ovo, da moj mali narod ne voli miris leševa, kasetnih bombi, ispaljenih mina, mi ovako mali volimo cvetna polja, miris ebolja, plavih ljubičince, jagorčevina. Meni čiko bez svesti, još osveta tinja, ali ja se svetiti neću, jer sam još dete, gde se samo pamte, gde se ne svete, gde će ti ovo ponosno, jer sam jedna mala milica, prekosna crkva. Imamo iz Badovinaca predstavnika, da li je Dragoljub Bata Cetujski? Ja ću vama o mojoj mači pisati sve onako kako je, kako volim i kako je doživljala. Ravna mača. Kaže, ravna mačo, majko, najmilija, vrednija si od zlata što si ja. Tvoja polja ravna i široka, ja ih volim ko zenicu oka. Volim maču, volim reku Drinu, volim našu lepu dedovinu. Iznad maču je parče plavog neba, pod njim raste sve što nama treba. Sve što raste na mačvanskoj njivi, može čovjek skromno da preživi. U proleće kad laste doleću, mačvani se raduju proleću. Rodne njive blistaju u rosi, sa njima se mačvani ponosi. Ponosi se svojom njivom rodnom, svojom nošnjom i pesmom narodnom. Orile se pesme na sve strane, ranim jutrom čim sunce ograne. Radilo se od jutra do mraka, vredne ruke mačvanskih seljaka. Bilo teško, ali biše veselo, kad se žito u snopove žnjelo. Radilo se i pesme se čule, uz momačke, dvojnice i druge. Ostale su samo uspomene na proteklo i na teško vreme, uz velike napore i muke i seljačke žuljevite ruke. Osadoše sećanje i znaci, pravili se i tad i za žanci. Dođe vreme da kombajni rade, tradicija u mači ostade. Da se opet i za žanjac pravi, da mlađima sećanje ostavi. Neka mačva tradiciju gaji, da ih pamte mlađi naraštaji. Da čuvamo, braćo i sestrice, uspomene mačvanske ravnice. Ravna mačva nek blista u sjaju, uspomene da se sačuvaju. Godinama ovaj narod mali ima čime i da se pohvali. Sa šenicom i sa njivom rodnom i za žancem i pesmom naroda. Bravo. E, mi u mačvi imamo isto Petra Petrovića, nije Njegoš, ali je tu blistu. Prvi je do Njegoša. Da, prvi do Njegoša. Prvi do Njegoša, sa imenom. Petre! Spreman. Jesi spreman? A molim vas, samo Mišeljo, nemoj da, zato što su nas sve pozivali u sup na razgovor. Vas nisu, a mene jesu. Svima, moje poštovanje gostima, da se vam domaćinima, pošto smo mi na evropskom putu, tako? Yes. Ja se nadam da jesmo. Slažite se. Samo nismo. Tako je. I onda bi trebali ispuniti neke evropske standarde, tako? Samo je volano tuđe. Ja ću neko reći o tome u ovom tekstu. Da. Pa kaže ovako. Iz Evrope, naše drage, dugina nam boja stiže, topla braća donose je, sad će biti nama bliže. Ne radi se to na grubo, već polako na te nane. Koga topli brat pritegne, njemu treba da osvane. Po evropskim standardima, ne iskaču više oči. Zadovoljstvo ne je dok lizi, kao vino kad se toči. Ko ne može da izdrži, opravdanje se ne daje. Kad Evropa ljubav pruža, ona traži da to traje. Al humani mi smo, poznato je dobro svima, ko šuljeve bolest ima, taj se odmah izuzima. Ostalima poručuje, neka ovo dobro znaju, da evropska, da budućnost evropska nam zavisi od zadnjem kraju. Onima što sebe daju. U tom strašnom ljutom boju spomen večni podićemo da samo sekundu. Polako, došli smo do spomenika. Da, da.
teraj po sobu. Mora da je uza zid, ne mislim. Sam uzis uza zid, je. Onima što sebe daju, u tom času polnog boja. Spomen večni podićemo da osvetli dela ova. Na spomenu biće priča, ovde leže polna bića. Što živote daše svoje, za dugine jake boje. Može, ali još. E, slušaj, znaš da te molim, pošto nas ovaj Mačvanin, ovaj znameniti svetskog grada, nije čuo o miševima, može? Može sad. Ajde, ajde, molim. Šuće, Draganče. Može. Kad na novom asfaltu pojave se rupe, to miševi jedu kilometre skupu. Pored novog asfalta miševi se kote, zato asfalt propade, jebem te život. Za svakoga miša nagrada se nudi. Samo da se putu više ne navu. Al miševa nema, nigde ni za leka, u partiju odoše, tu zaštita i čeka. Tako naše puteve ne uništi zima, njih će jesti miševi dok stranaka ima. A stranaka ko miše, njih će uvek biti, ni jednih se ni drugih nećemo rešiti. Traktor rasturen,
Vito stoji kod traktora, sav umazan, ide otu. I sad pita mene jedna od ti dama, je li ovo slika, ko je ovo, ko je ušlo popio traktor? E, kad me ovo dana zajebala šeli. Pa rekao, pa su mačvali, oni tove svinje popravljaju traktore, oru, sve, ali slikaju. Kak je to mene kada zima? Tako da, evo, Vita Jurišić je, evo, to je... Portret Milića od mačve, ja sam njegova unuka. Unuka? Da. Ajde, soli. Želim da vas pozdravim sve drage domaćine, drage goste, drage prijatelje. I da kažem nekoliko reči o autoru ove slike. Vi ga svi poznajete. Da. Uglavnom, njegovi saradnici, prijatelji, njegovi zemljaci. Vitomir Vita Jurišić. Bio je slikar naivac, jedan od prvih polaznika Mačvanske slikarske škole, koju je osnovao Milić od mačve. Gospodin Dragan Martinović. Sad je Dragan i Križa. Da. I druga velika imena. Moj deka je bio čovek iz naroda. Obrađivao je zemlju, bio je poljoprivrednik. Voleo je život, voleo je mačku, voleo je pesmu, voleo je druženje. I želeo je da ukrade deo tog... A, dobro. Staro. Išto. Vremena da. Koje je minulo i da ga prenese na plan. Nažalost. Dobre, dobre se. Nema da, to ne, razumemo, to na dosnici. Ja, da je malo duže poživeo, sigurno bi uživao da bude ovde sa nama u ovako cenjenom društvu. Sigurno. On je negovao te ideale koje mi negujemo danas u našim korenima i u to ime želim evo da poklonim dekinu sliku. Kao uspomenu na jednu plemenitu dušku koja je živela i disala zajedno sa Crnom Barom i sa Mačvom. Mislim da je bio najveći čovjek u Crnoj Bari. Jeste. Tako sam prvo. A yes. Moja je Badolinčanka bila... A oženio se najlepšom iz Metkovića u Mare. Jeste. Ja moram da... Jerića familija. Da kažem nešto. Nemoj nešto jeftinivati ovo što je da vidim. Hvala, Kaća. Ja sam Vitu lično poznavao, družio se sa njim. Ali ima jedna anegdota koju mi je Kaća ispričala zadnjih njegovih dana. Pošto su još poneka ostala slika, visila je u hodniku i on prođe pa ne poznaje. Pa se vrati, pa ponovo pogleda i onda u jednom trenutku priseti se jedne slike, skine je sa zida i uzme je kao malo dete, svoje dete. Bravo! Ja imam potrebu da se pridružim u ovom trenutku i sećanju na divnog Vitu Jurišića. Ja sam imao sreću da sam ga znao još kao dete. Moj otac je bio taj koji je po mačvanskim selima pronalazio talentovane ljude. Jedan od prvih je bio Dragica Okić iz Sovljaka i Vita Jurišić. Prvi saziv slikarske kolonije u Sovljaku u etnoparku se desio u četiri člana su bila Vita, Dragić, moj otac i ja. Bravo. 77. godine. Bravo, bravo. Današnja ekipa koja to radi, vodi i tako dalje, oni slave sad 20 nešto godina, iako je mnogo više. Imao sam sreću da sam znao Vitu još kao dečačić, ali sam imao sreću i da sam do kraja njegovog, ne do kraja života, ali dok sam ja živio u Mačvi, imao priliku da ga često viđam. I nikad neću, rekao sam unuci njegove danas, večeras, nikad neću zaboraviti tri divna januarska dana, 77. godine, oprostite, molim vas. Vita je zamolio mene, tadašnjih studenta akademije prve godine, studija, da dođem da budem njegov gost i da mu pomognem u prepariranju ploča za slikanje. Pošto sam ja to jako rano i naučio i preneo mi Milić od Mačve znanje, proveo sam tri dana i noći u njihovoj kući, skoro da nismo spavali. Skoro da nismo spavali i mnogo lepo smo se družili. Ja mislim da je taj materijal koji je tad na spremljen, pripremljen, doživotno njemu trajao. E sad, ja ću celu stvar malo da okrenem na šalu, kako bi našu emociju koja je jaka i očigledno iskrena,
ublažio na vas, tih noći najviše sam slušao od Vite o njegovom imenjaku Viti Bušiću. E sad, večeras je jedno ozbiljno veče, pa ja ne bi više o Viti Bušiću, ali ću vrlo rado nekog šaljivog dana da dođem čak i da vam imitiram, jer ja sam do kraja života stekao zvanje kum Vite Bušića. Pošto sam kao dete počeo da kampujem od četvrtog razreda osnovne škole do četvrtog gimnazije, imao sam šator pored Prežinog ambara i znam ovde ljude neke iz tog doba. Onda sam naravno postao prijatelj i sa Grujom, i sa Sandom, i sa Vitom, i sa Maniksom, i ovim i onim, da ne ređem sa crnobarske koje znam. I jedne noći, jedne večeri, hajdučke večeri, u svojoj onoj guži ludnici, kad su hajdučke večeri bile najmoćnije, ja naletim na Vitu koji sedi u prašini, ovako trese rukama i plače, na suzno lice mu se zalepila prašina i on ima blato na obrazima. Vito, šta je? Ukrali mi tapku! Šapku je neko uzeo i bacio u kuruze. Ja tog momenta odem, već je bio sagrađen motel, nađem Stevu Pandura, tako smo ga zvali, Steva Pandur iz Brlotića, i kažem: Stevo, ko Boga te molim, pošto znam da sto u to dobar policijska kola stalno šibala Bogati Crna Bara, non stop, javi Toki Vokijem da donesu jednu šapku. I sedim i čekam. Vrlo brzo je stigla šapka, odnesem, ovaj je skino petokraku, nemoj kaži da izgubim posao da mu damo kapu sa petokrakom. I ja sam odneo i dao Vite. E, tad je on mene izljubio, rekao: ti moj kum dodivotnom. Eto, tako, nasmijali ste se na kraju. Eto, su večna sećanja na obojicu velike Crnobaraca. A ovi su se hvalili nešto iz Lipolesti, uopšte bilo ko iz Mačve, kad se hvali da je veće od Crne Bare, ja ću vas uvek podsjetiti da od Vite u celoj Mačvi niko nije bio veći. Ili će prvu školu pokrenuo u Crnoj Bari, prvu izložbu je imao na Vodenici, na Venji. Vodenica zamalo se nije potopila koliko je ljudi došlo da vidi tu izložbu. Nisu mogle sve slike da stanu ni u Vodenicu, pa ih je Milić vešao i po vrbama okolo. Tako da, sa nama se družio ovde, bio je naš rado viđen gost i baš mi je drago što smo dobili njegovu sliku. Hvala. Pazite, ovi naši gosti nekako misle da mi smo stidljivi, da mi ne volimo da slušamo njih. A ja hoću da ih ubedim da hoćemo da ih slušamo. Šta kažete vi? Evo, ja aplauzom kažite, hoćemo da ih slušamo. Hoćemo. Večer lepo. Do, razumijem. Nemoj. Evo, Vešić. Ne, Vešić je govorio. Neko, mesto mene Vešić da kaže o rakiji jednu lepe. Ajde, neću da. E, pa onda ne, možda bi bez inspiracije. E, dobro, inspiracija. Malo, što kaže, ajde, tu može i čoček da se odigra i sve, ali se rakijom zaliva umorno telo. Njom se sazivaju svatovi, počinju slavski ručkovi, njom se umorno telo zaliva i grob preliva. Rakija se i u milošti daje, zbog nje se usta smeše, a oči sjaje. Ruke traže najbliža ramena, ruke traže zagrljaj. E, ovo, rakija je na početku i kraju puta. Kažu da je žestoka i ljut, nemam pojma. I zato se malo po malo lizne i tako lagano u grlo sklizne. Bravo! Dobro, dobro.
Hvala. Može, Čeda. Ajde, Čeda. Ajde, Čeda. Evo naša plemkinja Čeda. Ja ću samo kratko. Dobro. Šta ostaje posle ljubavi? Neke pesme, poziv u gluvo doba noći, poruke poslate kad nas uspomene stignu, drhtaj kada te neko spomene, strah da mi te u mislima ne prepoznaju, dodiri pogledima kad drugi pomisle da se ni okrzuli nismo, i zavet ćutanja. Sve prave ljubavi su tajne. Moram vam priznati da ste vrcaviji i duhovitiji nego mi preko Drinski za jednu nijansu, ali ima kod nas jedna pjesmica vezana za prve telefone, uvođenje, kaže pijem pivo i rakiju vruću, uveo sam telefon u kuću. Vozio voz. Uz čistu indiskreciju vozio voz za Veneciju, mene i zvanično gospođu Štimac prekrasnu Lukreciju. Kabina 6 kavaćih kola bez srama skinula se gola. Sram je bilo. Pod obskurnim svjetlom plafonskog neona za početak stojeći ljubav vodili ja i ona. Topla. I sva čuda. Ljubila se bez gumice i predrasuda, noktima po mojim leđima, po licu tragom od ruža, varala sebe i bit će finog joj muža. Pruga krivuda nas svuda, lijevo i desno, gore i dolje, sjeverno, istočno, pozadi, sprijeda i bočno. I svu noć mene u sebi nosila, životu ili mužu prkosila, zavjesu strgala s prozora u kupe, napokon ušla je zora. Pušili zadnju cigaru, rumena razmazane šminke, sišla u portogruaru, koraka lakog ko u neke klinke. Tu odmah poslije trsta, dala mi poljubac s kraja prsta, dok nije postala tačka, voz njoj kao igračka. Nazirali se obrisi Venecije, po meni mirisi Lukrecije, mužu će reći nije trenula do tamo kud je krenula, psovat će prugu, kriva mu željeznica, ženu mu mučila nesanica. Sve što ostane od Lukrecije, šljiva na vratu, morat ću vezati kravatu, noge klecave, jedva se vučem, valjda ću do Verone da se dovučem, ja, vozni ljubimac, zvanično, gospođe Štimac. Zagre, evo da čujemo našeg generala Dragana Avlića, drenovačkog, o mačvanskom govoru, jeziku i tako dalje. Dragan je tu. Broj jedan. Suviše me ambicija za najavio Dića. Ja sa zadovoljstvom želim da prisustvujem ovo večeri koje je blagodat družit se darovitim ljudima, višestruko darovitim ljudima. Da. I molio bi ove iz medija koji budu pisali ovo, ja znam da ovo jeste multikulturalno večer, ali da ne upotrebe tu reč, nek nađu neku drugu nama priječi, nama približniju. Želim da kažem još nekoliko stvari pre ovo zbog čega me Dića prozvao. Kaže, ako parafraziram, nisam siguran da li je tako tačno, teško onoj državi koju mrze njeni pesnici. A tu rečenicu možemo da permutujemo drugačije, teško pesnicima, jer tako, ako nisu dobri sa državom, i tako da. Mi ovdje želimo, bar ja želim tako da se ponašam, da se ne zamjerim jednom pesniku, jer to su višestruko daroviti ljudi koji imaju neke senzore koje mi ostali običan svet nemamo. Oni valjda imaju dodatno oko i dodatno uho da vide oko sebe ono što običan svet ne vidi. I da svojom darovitošću to pretvore
u pesme. Neki su elegični, neki erotični, neki lirični, ali u svakom slučaju to su duhovna bogatstva nas i naše kulture. Šta se meni ovde u svemu ovome, pored svih pohvala, i ovo je već drugi put, tako, šta mi se ovde, moram da kažem jedno malo negodovanje, kad pogledate ove logo ovde, vidite, većina nas ovde, ja sebe smatram, je iz ove donje grupe, živi koren. Mi ovo radimo da bi ovo gore bilo bolje, i da je to bilo nad gradom. Da, tako je. Iz tog razloga ja ovde samo želim da podsjetim da je ovaj veseli Fićo ovde, koji je nešto malo stariji od mene, ne znam koliko. 14 godina. A meni je 42. Mi smo 2018. godine napravili jedan zapis o mačvanskom govoru i mačvanskim rečima. I on je izašao 2018. godine na 200 godina objavljivanja prvog Vukovog srpskog riječnika. Malo smo požurili s time i kad smo to promovisali jedno 6-7 mesta i u Beogradu i po Mačvi, onda su se brojni ljudi javljali da bi želeli da se to dopuni. Mi smo to uradili i bit će drugo izdanje. Gde ima negde oko 3900 karakterističnih mačvanskih starih reči i ta knjiga se zove Vakije se reči govoru u Mačvi. Šta je ono što bismo mi želeli od tog rečnika u drugom izdanju kad izađe? A to je da ne samo da zaboravamo, da zaboravimo te stare reči. Znate, možda ona nama ne trebaju, ali one bez nas neće preživeti. A nisu zaslužile takvu sudbinu, toliko su nam služile da tako nešto nisu zaslužile. Druga stvar, mnogi tekstovi proznih pisaca, eserista, pesni, mogu da budu ukrašeni tim predošnjim, mi kažemo predošnjim, a pravilno je tako pređašnjim, a u Mači kažemo predošnjim, tim starim rečima. Naročito naši Mačvani koji su se širom sveta rasejali su pokazali veće interesovanje za tako nešto nego naši ovde. Mi ćemo tu knjigu, ja verujem, prilično brzo oštampati i ona će biti na dobrobit i sa ciljem da se ovaj deo ovog loga gore razvija, grana, zeleni, a ovo dole živi koliko može da podrži ovo gore. Hvala. Da nastavimo malo u istom ritmu, pa ćemo čuti još koju pesmu, kad neko kaže. Kad su u pitanju koreni, sam da vidio kako se to nastavlja, kako je, odakle koren je to, da ispade da se mi sam hvalimo. Rekao sam, ne treba se pravimo važni, mi smo važni zato što smo stvarno važni. Evo da malo da darnem ove celobarce i posebno Jurišića, nećete se vi ljutiti, ja samo ću da kažem da bogatstvo ovog kraja jesu Jurišići, naravno, to ne osporavam ja to uopšte, ali i u drugim selima postoje ljudi koji su, ja sam doznao pre neki dan od jednog čoveka iz Lipolista, da se priprema jedna knjiga o familiji Ruidić. Ne znam da li vam je uopšte poznato da u Mači, u svim selima, samo dve porodice su stare. To su ovi Firalovići u Zveću i Ruidići u Lipolisu. Samo su oni stare porodice u Mači. Svi ostali su doseljeni. 40% je Kercegovaca u Mači. To znate, celo selo Klenje su Kercegovaca, Kragujevci i tako dalje. Ono ostale su došli iz Bosne, 20% Crnogoraca i tako dalje, mali broj je došao iz te zapadne Srbije, Dragačeva, neki iz okoline Trstenika i tako dalje. Tako da moramo da imamo to sve u vidu. Ruvidići su dakle stara porodica i oni su srpskom narodu dali veoma veliki broj ljudi koji su nešto značili i pomogli da Srbija bude snažnija u svakom pogledu, pogotovo u tom intelektualnom pogledu. Ja sam ovdje pripremio sam da vas nešto podsjetim, da vidite, ima četiri ličnosti. Mihajlo i Milorad Ljuvidić su dva rođena brata, jedan je rođen 1856. a drugi 1860. godine. Ovaj što je rođen Mihajlo 1856. godine, doneo je u Srbiju prvi mikroskop. Pazite, on je studirao u Cirihu, o trošku države, pazite, i ta država koja je bila u to vreme, Srbija, kad poredite Srbiju danas i
i u to vreme, tamo 1870 neke godine, ne treba da mnogo pričam o tome, da je neuporedivo siromašnija bila i neuporedivo ne može se porediti sa današnjom Srbijom, bez obzira ko je na vlasti danas i ko je bio tamo. Ali evo vidite, oni koji su bili vešti, koji su bili talentovani, znali su, imali su priliku da steknu neko znanje, obrazovanje, znanje. Evo taj Mihajlo Rudić je studirao u Cirihu i video je da je potreban mikroskop da se donese i danas kad to kaže da je donao mikroskop, možda je deluje malo smešno, jer danas je ta sprava jednostavno u svakoj, imate u svakoj u bolnici, u svakoj laboratoriji, nema to gde to na hiljade imate. Ali tada evo prvi je doneo baš taj čovjek. Mihajlov sin, Žarko Rujević, je prvi iz medicine armijski general. Znači, bilo je generala i drugi iz druga, ali baš iz medicine, on je bio lekar i postao armijski general, kako je se to govorilo tada u Srbiji. Čovek koji je bukvalno osnovao današnju VMA u Beogradu. I on je doveo mlade lekare, po njegovom izboru došli su mladi lekari da se formira ta vojno-medicinska akademija. Jedan od njih je, čuli ste da svi za Isidora Papa, znate, čuli ste, evo taj čovjek nasledio Žarka Rujevića i postao je upravnik ili direktor, kako se to tad zvalo, VMA. Znači, Mačvanin je bukvalno iz Lipolista čovjek osnovao VMA, njegov otac, evo, rekao sam, Mihajlo Rujević. Milorad Rujević, rođeni brat Mihajla Rujevića, je studirao u Nemačkoj, u Berlinu, arhitekturu. I danas kad odete u Čačak, u Pirot, u Prokuplje, u Niš, i kad vidite, i u Lasanju selo, kad vidite najlepše zgrade u ovim gradima, to je projektovao Milorad Rujević, čovek iz Lipolista. Ja to uvek kad dođem u Čačak i vidim gimnaziju kako lepo izgleda u Nišu, u Pirotu, ja ne mogu da ne kažem tim ljudima, ovo je moj Mačvanin projektovao, znači niste. Nije, pa ne, lepo je reći to, ne treba se, ja kažem, opet vraćam se rod, ne treba se ništa praviti važan kad smo važni, šta je da se pravi. To je istina, škola u Azonija je nekad bila najveće selo u Srbiji, rola je 10.000 stanovnika, kad su mnogi gradovi u okolini, njegovi imali 3-4.000. Azonija je danas podeljena na tri sela i ovo nije više to što je bila, a u to vreme osnovna škola u Azonji je toliko lepo urađena, pa eto, čovjek je taj koji je to uradio. Svetozar Rujević je brat strica Mihajla i Milora Rujevića. On je završio farmaciju u Švajcarskoj. I došao je, i kad je došao, vratio se u Srbiju, apoteke i te farmaceutske ustanove su postale u Beogradu. Ali pošto je Niš oslobođen od Turaka i taj deo Srbije, dinastija Obrenovića ga je poslala da bude u Nišu, da napravi apoteku i šta je znam i tako dalje. Međutim, ovaj čovjek Svetozar Rujević se toliko izborio u vlasti tadašnje Srbije da ženska deca imaju posebnu školu, osnovnu, i idu u školu. I u to vreme je bilo nezamislivo da žensko dete ide u školu i da ide u srednju školu. Pa je se izborio da ženska deca studiraju farmaciju. Mi su to već radili u Evropi. Kod nas Srba to nije bilo kakav žena da ide da studira i jel. Znači, čovek koji je značajno doprinuo razvoju prosvete, kulture i da ne ređam dalje. Tako da je vrlo važno da to saznamo, da su odavde ti ljudi tako nešto stvorili. Evo vidite, znači, rekao sam i da ponovim da će uskoro izaći knjiga o familiji Rujević i o tim ljudima koji su značajni ne samo za ovaj kraj ovde, nego uopšte za razvoj srpske kulture, možemo kasnije privrede, ekonomije, sve to počiva na jednom obrazovanju, na jednom saznanju i tako dalje. Evo ja vas molim da vas nešto interesuje, da pitate, da se zanimate malo za svoje ljude, da Mačvani ne proizvode samo metove svinje, junad, i da imaju na njivama i u oborima, nego da se deca obrazuju i da ovaj kraj je prvi bio u Srbiji gde su ženska deca obrazovana. Pa vidite, ja kad sam čuo kao dete da je u mom selu Radenković, koji je
3-4 puta manji od, od ove Crne Bare. Da je pre rata da su dve žene završile fakultet. To je za mene bilo stvarno, da, da prosto nema da se shvatiš. Jedna od njih bila Angelina Janković koja je bila upravnik apoteka u Šapcu, a druga je bila Milica Ličentić koja je bila direktor Doma zdravlja i u Beogradu i u Obrenovcu. Prosto to je ovako, za tadašnje vreme, kad pričam ovom sinu, on pita mene, tata, jesi ti živi u srednjem veku. Ne može dete da shvati. To je jedna lepa ljubavna pesma, delo je modernistički, a nije tradicionalna. Pesma se zove Lejla. Lejla. Miloš Crnjanski je ovaj, rekao da je lamentan Beograd je njihova... Da čujemo čovjeka. Labudova pesma, ovo je moja labudova pesma. Ajde vidim labudovu pesmu. Lejla. Nisi labuda, ali vidim ću. Da. Ti nisi rasla uz žitna polja, da noć čuvaj stada. Nisi slušala žubor drine i šapat lišća stopola kad opada. Nisi gledala kako rastu trave, kako cvetaju polja žute luke. Ne znaš ti kako bramilja kravi prave, kako po drini pridaju kruke. Kako su lepa džubrska jutra, mirisi lipa i bagrema. Ovde se živi od danas do sutra i za sve ovde ima vremena. Mi ne pratimo kako sad kuca, niti pratimo kako se spusta gaski smog. Ovde su ljudi široka srca, trezvene glave, oka pametna. Zovino sviralo uspravno za zimu, polako sabiram utiske svoje. Ne mogu Lejla živjeti u gradu, ali čak i po cenu ljubavi tvoje. Bravo! Bravo. Evo, pročitaću vam pesmu Mačan smo seljaku. O, bravo, pesmu. Usnio mačanski seljak onova svoj posljednji san. Kako mu se u polju žito talasa, poušao u njega do pasa. Pogled mu od jednom odita do neba, brk mu se sredljivo nasveši, bit će godina rodna, imać se dovoljno hleba. I svanu njegova posljednja zora, dođe vreme, mreti se mora. Leži on po starom krušom karamankom, od mom je rođen, tu mu je presječen pupak. I baš tu hoće umornu dušu da pusti tuga života, tade se i sumrak. Sjeća se kod je juče bilo, samo će bez svog životnog druga, zasenih njiva, gaja, jaguga, umornih konja u peni, grašljivnog puga. Noća spiše knjigu života, polaže račune života svog, sada sve crno na belo, šta ja to dobio života mog? Drveni kaput, mrtvačko delo i opelo. I sada putuj selje moj, njih ti je zemlja laka i pričaj tamo gore da težak je život mačanskog seljaka. Dragan Krsmić, rodom iz Crne Bare, bivši glumac i sadašnji dobar čovjek, nešto kaže. Izvolite. Evo, ja bih hteo samo da iskoristim ovaj trenutak i da kažem što je Fića krenuo da priča o značajnim Mačvanima. Mi ćemo isto tako pričati o svim značajnim Crnobarcima. Ima mnogo značajnih, nije samo Jurišića familija, ima mnogo značajnih familija i okupljat ćemo se, bit će i zima, pa ćemo se okupljati unutra i pričati o svakoj familiji. Ja vas pozivam samo da nas pratite i da dolazite na naša zbivanja, uvek ćete otići zadovoljni i nešto novo naučiti. Hvala. Vidite, da ne zaboravim, neko možda voli banju Kobiljaču, neko Vrnjačku banju. To je vaša stvar. A da vam kažem, Mačvani, da nije bilo dva Mačvanina, Banja Koviljača, nikad to ne bi bila što je danas. Zapamtite. Znači, Živan Jašić, lekar iz Sovljaka, pokrenuo inicijativu da se Banja Koviljača stvori takva kakva jeste. A Ljubomir Vulović iz Badovinaca je još više korak išao dalje da Banja Koviljača postane kraljevska banja. Znači, oba čoveka su iz Mačvana. Jedan je iz Sovljaka, a drugi iz Badovinaca. Mislim da dalje ne pričamo danas više o tome. Ja bih zamolio Petra Petrovića, iako nije Njegoš, da još nešto vam lepo kaže. Jutros nam je sunce u zimskom odelu obasjalo našu, našu ravnu celu. A zracima toplim po poljima šeće, pa da belu zimu dugo gleda neće. Beli sneg tek pao, a dolanom belom okasao našu platanu celu. Zasijala ravna,
mašta ko na dlanu, da li je lepša noć ili možda po danu. Toplo sunce milo, sakri zrake svoje, zima još je duga, meseci se broje. Da snegovi beli žita sačuvaju, da pšenice rode i hleba nam daje. I pojačaj zrake, kada zimi kraje, žitu vlage treba, zima dugačka je. Da pšenice donesu, vidit ćete svima, nigde žita nema, što je mača ima. Prolazit će leta, jeseni i zime, mača će se imati, ponositi čime. Dok je ravnih polja i brašna će biti, mačvansku će masnu pogaču mesiti. Ko je nije jeo, žalit će do kraja, to je prva hrana moga zavičaja. A vi kad je probate, vi recite svima, da li takve pogače još na svijetu ima. Sunce milo,
našeg gosta, Vidaka Slovića. Pa eto, dosta je govorenje bilo. Ja hoću da se zahvalim vama na, bez obzira na ovu primedbu, na izuzetne pažnje, na gostoprimstvu, na ovom podarju koje smo čuli o znamenitim ličnostima ovoga kraja. Ja sam imao sreću kao urednik Knjižane tribine u Francuskoj 7 u Beogradu, da nešto od Fićinih izdanja i pratim, da pomognem u promociji. General Avrić, čini mi se, jednom ili dva puta prisustvovao i pomagao sa svoje strane. Postoji ona narodna mudrost, kaže, čini se dobro pa će se dobro vratiti. Dakle, ovo što ste ove večeri prema nama kao gostima učinili, vratit će se dobro. Ovo su dragocena susretanja, naravno, i dobro bi bilo da ih unutar Srbije, jer nije Srbija samo dobro, da ih unutar Srbije bude što više, kako bi ljudi, kao što su ovi večeras koji su nas obradovali svojim poraštom, kako bi ti ljudi mogli da budu i u književnoj i u svekoliko drugoj javnosti vidljiviji nego što jesu. Nadam se da će se roditi neki budući potomak koji će na način kako ove večeri Fića priča govoriti o njemu. Hvala vam lepo, živjeli. Ja bih se zahvalio našim gostima što su nas podarili, što su došli danas ovde i govorili stihove i na ovim lepim rečima. Zahvalio bih se svima vama koji ste večeras bili ovde i ulepšali ovo veče. Mislim da mi rastemo sa ovim pokušajem da vratimo kulturu i u Crnu Baru i u Mačvu. I mislim da će na sledeći put biti još više, jer i danas sam primetio da od ovog broja ljudi koji su prisutni ovde, najmanje je Crnobaraca. A moja želja je da vratimo kulturu u Crnu Baru i pomozite nam, bar vašim dolascima, i svaki put mi ćemo se truditi da napravimo što bolju i bolju ovu našu komunikaciju, ovo naše druženje. Hvala vam svima što ste došli i ja bih vas zamolio da ostanete još malo i da se poslužite sa onim skromnim našim što smo uspeli za večeras da vam priredimo. Jel mogu ja ove samo kako ne, kako ne. Književna zajednica Sremska Mitrovica, da, svake godine izdajemo godišnje književne zajednice Sremska Mitrovica. Ove godine se priprema 13. izvinjam se, da, redu godišnjak. Ja vam poklanjam za vaše udruženje Koreni. Hvala. Ovaj jedan primerak godišnjaka. A mogu i ovi pisci iz Crne Bare da se uključu u ovogodišnji godišnjak, da pošalju po jednu svoju pesmu na slobodnu temu ili tema knjiga je moj prijatelj. I poklanjam jednu moju knjigu. Hvala vam. Hvala vam najlepše. Ja sam osnovnu školu završio u Pinkelu i završio sam gimnaziju u Sremskom. Evo mi je Mitrovići, ja. Lepo. E, gospodin Midak ima, evo. Malo pre sam, naravno, svi smo ovi koji govorimo na neki način uzbuđeni, ta komunikacija je uvek i dragocena, ali na neki način je paralizirao, pa sam propustio da kažem, ukoliko budete namerni da pod ovim, u ovom domu i pod ovim krovom formirate biblioteku, lično sam spreman, a i preko udruženja književnika Srbije, da obezbedim
jedan knjige solidarnosti. Značajan broj knjiga. Ako se odlučite za to, onda to bude sastavni deo. Budući da očigledno koračate putem koji će se širiti i razvijati dalje tokom narednih godina. Dakle, imate moju podršku što se knjiga tiče. Koliko god budete tražili, dobit ćete. Hvala. Ja želim prvo da se zahvalim domaćinima ove kuće i Crnobarcima uopšte što ova kuća živi ovako kako živi. Želim da se zahvalim vama koji smo zajedno sa mnom gosti večeras na ovom druženju. Pa osobito se zahvaljujem onima koje znam sa Drinske plaže iz 70. godina. Doživao sam jedno izuzetno zadovoljstvo i hoću da se pridružim u život ove kuće. Kad god poželite, imate moju izložbu kako hoćete. Hvala. Da li na jedan dan, da li postoji mogućnost za neko vreme. Drugo, imate izložbu Udruženja likovnih umetnika ESNAF, koji su ono što je Milić od Mačve radio 70. godina, ja od 83. godine radim u Sremskoj Mitrovici, tam postoji Udruženje ESNAF koje broji mnogo članova, moji bivši učenici koji su sad moje kolege akademici slikari. I još jedna stvar, ono što je uradio Vita Jurišić posthumno, ja ću raditi za života, doneću jednu sliku na poklon, da ostane ovdje. Hvala. Bravo, bravo, bravo. Ja, sad me je Dragan povukao. Mi imamo jednu želju, žao mi je što ove godine nismo je ostvarili. Želeli smo da napravimo koloniju likovnu ovde, pravljenje ikonografije, ikonografsko pisanje, slikanje po vizantijskom kanonu. Naša zamisao je bila da to radimo 6 dana, a 7. da bude izložba i da izložbu napravimo još bar u 6 gradova Srbije. Nažalost, nismo prošli kod ministarstva ove godine, ali sledeće ćemo proći i imamo našu snajku koja uspešno vodi slične kolonije po svetu, u Mađarskoj, konkretno u Budimpešti pod pokroviteljstvom mađarske vlade, i ona je spremna da vodi ovu koloniju. Bravo, za bravo. Ovu godinu smo da imali... Snajke. Evo, ustani. Evo, evo, bravo, evo. Da. I sigurno ćemo uspeti u tome, jer za ovu godinu smo imali predloženih 11 akademskih slikara i jedno 4-5 ugledna slikara ovde. Pored toga, ovo udruženje, da sam informišem, trenutno se bavi pisanjem monografije o osnovnoj školi, i da se informišem da je u Crnoj Bari osnovna škola druga po starosti u Srbiji, odmah iza škole Kralja Petra u Beogradu. Ta škola je, nažalost, trajala samo 7 godina, i to zahvaljujući Vuku Isakoviću, ali ona je druga i vredna je da pišemo. Pomena sigurno. I drugo je što radimo, radimo monografiju ovoga sela, koje je jako, jako bogato sa raznim podacima. Da, od Kelta, od Vinčanci su ovde bili, pa do danas. Ovde se ukrstali i rimski putevi, i bili smo na granici, što kaže jedan pisac, kaže, kad za kukuriče petao u Crnoj Bari, čuje se u tri carevine. Bravo! Hvala.